Okupili smo se večeras da neko vreme posvetimo i ako nam to pođe za rukom, uživamo u poeziji jedne od najvećih pesnikinja ruske i svetske literature Zinaide Nikolajevne Hippius. Na poslednjem sajmu knjiga u Beogradu prošle godine pojavila se njena knjiga poezije u prevodu, odnosno prepevu, naše sugrađanke i književnog prevodioca Ljiljane Jovanović-Ristić, a u izdanju izdavačke kuće Miroslav. Pisala je poeziju nekada, treba već onda kada se nije moglo ne pisati. Onda kada naiđe onaj moment u kojem sebi kažeš zapamti ovo, ovo će proći, sačuvaj ovo. Osvetljena je daleka borovina, pod njom tamni panj šuška. Sada će zgasnuti i ona, dan je okončan, nema mu povratka. Šta beše u njemu? Dan je okončan, ne znam, prolete ko varka. Beše on dan običan, a ipak nema mu povratka. Ali kako reći neizrecivo, kako opisati neopisivo, kako iskazati sreću koja se sastoji od neispunjenih maštanja, neželjenja, radosnih ćutanja, govora neizgovorenih? Poslužiti se simbolom, zemaljskim znakom za nebeske pojave. Recimo, neka je sreća nešto kao cvetovi na rančini. O, čuvajte se, klonite se životne lakoće i praznine. I prah zemni ne primajte za cvetove narančine. Pod sivim nebom taormine, uz ružnoće razvaline, u trenu jednom za čas mine, sećanje na cvetove narančine. Verujte, ni družba naša nije slučajna. Malo je takve u svetskoj taštini. U našoj družbi miriše tajna, kao cvetovi narančini. Sreću tražite naprasnu, a pred visinama vi ste poraženi. O, sreću možete osvojiti prekrasnu kao cvetovi narančini. Volite odvažnost neželjenja, volite radost i ćutanja, neispunjena maštanja, volite tajnu našeg susretanja i sve govore što neće biti izgovoreni, kao cvetovi narančini. Zagonetan je svet u kojem se sve menja, pa čak ni cvetovi nisu uvek bezazleni, lepi i mirisni. Otkriti tajnu znači uvideti dvojnost svega, života i smrti, dana i noći, leka i otrova, ljubavi i mržnje, istine i obmane, cvetova venčanja i pogrebnih cvetova. O noćnom času ne verujte, zavode nas u njem divni otrovi, a smrt se ljudima toplo osmehuje, samo su čudno živi cvetovi, tamni, topli, tihi zidovi, i davno je kamen bez plamena. Čekam promenu od cvetova, mrze me bića samotna. Među njima mi je vrelo, strahotno, aroma je njihova zagušljiva i zrela, ali otići od njih nije mogućno i klonim se njihovih strela. Svetlost večerašnja zrake rasplinjuje kroz krvavu svilu na listove. Telo nežno oživljuje konačno buđenje za zle cvetove. Ravnomerno, s otrovnog pelena, padaju kapi na pokrov. Sve je tajanstveno, svud je obmana, kao da čujem listova šamor. Šušte, šume, mirišu, ko đavoli za mnom kaskaju. Sve što mislim, znaju, slušaju i mene hoće da otruju. O, noćnom času ne verujte, prete nam u njem divni otrovi, a smrt nam se svima sve toplije osmehuje, samo su čudno živi cvetovi. U večnoj meni svega oko nas, u kojoj i smrt može doći s toplim osmehom, jedino je srcu nepodnošljiva ta nepostojanost. Samo srce vapi za večnim i dubokim, za stalnim. I samo srce zna da se oni kriju u ljubavi, a ljubav je
uvek jedna, samo jedna, kao duša jedna. Talas pokulja s penom i raspe se voda. Ne može srce da živi menom, promene nema, ljubav je jedna. Mi negodujemo ili se igramo, možda lažemo, ali u srcu tišina. Mi se nikada ne menjamo. Duša je jedna i ljubav jedna. S dosadom i prazninom, dok iz dosade raste silina, prolazi život. A u životu drugom ljubav je jedna, uvek jedna. Samo je u nepromenljivom beskonačnost, samo u postojanom dubina. Dalje je put i bliži se večnost. Sve je jasnije, ljubav je jedna. Ljubavi plaćamo našom krvlju, ali verna duša je verna. Živimo s jednom ljubavlju, ljubav je jedna, kao smrt jedna. Ljubav je čudo nedokučivo mislima, pojmovima, definicijama. Ma koliko je u sebi imali, uvek ostaje neki deo koji nikada nećemo pokazati ili rečima iskazati. Ljubav uvek može više, ma koliko velika bila. Danas je zora probijala oblak. Koprenom oblaka beše zaštićena. Ne svetlost, ne magla, već tamni vosak, njime je moja ljubav zapečaćena. Hoću da nestane ovog voska, al volja je moja smirenjem vezana. Nek večno zatvorenom leži sveska, nek ostane ljubav moja neiskazana. Kakva je pesnička duša Zinaide Hippius? Najkraće rečeno, dvojna. Ona je i da i ne u isto vreme. Ljubav bez mržnje i radost bez tuge za nju su nezamislivi. Svako osjećanje tek što se rodi izaziva suprotno, umrtvljuje ga i poništava. Hoću ljubav i ne mogu da volim. Blizak mi je Bog, ali ne mogu da molim, peva ona. Priroda sveta je dvojna i samim tim nepodnošljiva. Nepodnošljiva kao što bi bile nepodnošljive dve istine. Kako se prevladava, kao dijalog između dve suprotnosti, kao dva pola koje za trenutak menjaju zadate uloge, kao most na kojem je prelazak u oba pravca dozvoljen. Kada Anjes, moje usnice, tvojim ustima približavam, ne uteci ti, plašljiva ribice, šta će biti, ja i ne shvatam. Znana mi je radost bliženja i slast misli mojih burnih. Hoću li u nic jediniti magnovenja i usana se tvojih dotačih rujnih. Pogledaj me, ne strepi, gled je moj jasan, a srce je živo i treperavo. Mig obećanja tako je krasan. Anjes, odbijanje nepodnošljivo. I teskoba i radost jednaki jesu. U obama je strašljivost. Anjes, volim ja neizvesnost, ne ispunjenje, već mogućnost. Drhte usta tvoja i ne znam ja kako im vatru dariru. Anjes, Anjes, i samo s kraja dotičem se klizavo celivom. Možda su ovde na zemlji ljubavi postavljene prepreke, ograde i podele, ali ona druga, apsolutna, svetlosna, a koja je verovatno sama svetlost, granica nema. Kao duga sačinjena od 7 boja, zahvaćena vihorom svetlosne brzine, ljubav postaje samo belina. Duši jedinstvenošću čudesnom jedna je ljubav dana. Tako, posle kiše na svodu nebeskom, raznobojna zraka jedna svetli sama. I 7 boja u 7 plamenova gore u jednom. Ljubav je jedna, jedna doveka, a ne, nije nama
njena sedmobojnost dodeljena. U njoj su violet i skerlet, u njoj je krv i zlato vina, čas smaragd, čas opal svet i 7 svetlosti, a jedna. Ne, nije svejedno kog će taći, koga probada luča do dna, kroz čije će srce mač prozirni proći, čija će se oglasiti dubina. Nerazdeljivo, neraspadljiva, neuhvatljivo jasna, nepobedivo, nepromenljiva, živi ljubav, uvek jedna. Preliva se, sva treperava, ona raznobojna, jedna, jedina. Nju hrani, nju venčava, sveta i jedinstvena delina. Rusija u doba Zinaide Hippius. Rusija 1918. godine zemlja je na raskršću. Zemlja koja tek treba da izabere svoj put. Stari svet je zauvek propao i otišao, a novog sveta još nema. Nade u dolazak boljeg ponekad su potpuno potonule. Ako gasne svetlo, ne vidim ništa. Ako je čovjek zver, mrzim ga doista. Ako je čovjek gori od zveri, moram ga ubiti. Ako je propala Rusija moja, moram umreti. Ali nada poslednja umire. Nada se ne da. Samo nekoliko meseci kasnije ona peva. Neće propasti, znajte. Neće propasti Rusija. Zatalasat će se, verujte. Polja njena najsjajnija. Ni mi nećemo propasti, verujte. A čemu naše spasenje? Rusija će se spasti, znajte. I blizu je njeno vaskrsenje. Svet na raskršću, svet u kojem stari poredak dotrajava svoje poslednje dane, a novog još nema. Svet najgorih slutnji i najvećih očekivanja. Takav svet je noćna mora bez buđenja. Nepovrativo, nepopravljivo, vodom neoperivo, vatrom nesagorivo. Nas je pregazilo, nije nas mimo išlo. Teški konjanik jaše zloslutno. U glib tone njegove kopito, u smrtnoj sprezi nerazlučivo, smrvljeno, okaljano, pomućeno, sabito, sve, zauvek, nepopravljivo. A zaista je sve nepopravljivo ako nestane ljubavi prema bližnjem, prema drugu i sabratu. Strašno je što se ne živi, već spava. Sve je četvorostruko ili se udvaja. U prošlosti je grehova žestoko mnogo. Ta i osvrnuti se na Boga izgleda strahotno. Al kad će biti oprošteni mi gresi? Pa na posljednjem sam okretu kruga, a najstrašnije što se podnosi da niko ne voli bližnjega druga. No Gordijev čvor ruske i svetske politike i rata približava se svom raspletu. Godina je 1917. Rusija više ne ratuje sa strancima na bojnim poljima Evrope. Ona sada ratuje sama sa sobom. Ratuju mnogi protiv mnogih, a pobeđuju najbezobzirniji, oni koji najmanje mogu da izgube i najviše da dobiju. Novo doba pomalja svoj rog. Pesnikinju obuzima stid pred generacijama predaka koji su ginuli za sada popljuvane ideale. Hoće li oprostiti čestiti heroji? Ne održasmo njihov zavet. Izgubismo sve po čemu besmo svoji, i duše stid, i zemlje savest. Besmo skupa na jednoj cesti, kada se nepogoda na nas ruči, došla je nevesta, a nevesti vojnički bodež probode oči. Utopili smo nju uz poklik zbora, na dno u podrumu dvorca, u nezaboravu od zazora tražeći pogrešnog krivca. Noćna jata cvile, rumore, ledena neva teče krvava i pijana. O,
zamka za Nikolaja zadudara, ko prsti na ruci sivih majmuna. Riljejev, Trubecki, Goljicin, daleko ste u svetu stranom, kako bi planula vaša lica pred nevom popljuvanom. I eto, iz rova trpeći muke, dok se na dnu kovitla ropski dim drhteći protežemo ruke mi ka vašim poljima svetim. U posmutnu se odeću umotati, suva usta položiti, ta umreti ili se probuditi, ali tako ne živjeti, ne, tako ne živjeti. Sloboda nije tako lepo pevala za sužnje kao što su sužnji pevali o njoj. Sloboda koja dolazi zapravo i nije sloboda. Ona je teranje, marširanje, lopate i bič, rešetke i zatvor, barikada i bajonet. Na barikade, na barikade, tera iz daljih i bližih krajolika. Opkoli hajkom, sateraju barikade. Ko se izvlači, marš iza rešetaka. Najstroži dat je dekret narodu, takav da niko ne sme da pisne. Svi za lopatu, svi za slobodu, ako je protiv, brzo će da svisne. I svi, starice, deca, proleteri, da pevaju internacionalu, da pevaju zujeći, a ko ne želi, i zuji ćutljivo, završava u kanalu. Crveno krasi revoluciju rusku. Na front ili u zid, jedno od toga. Opali pozadi, udrim ćušku, isteraj motkom duha zloga. Na barikade, na barikade, napred za pravdu, za slobodan rad. Konopcem, bajonetom, kundakom ih opali, ne shvataju, ne brini, shvatit će kad tad. Ljubav je za pesnikinju najveća, delotvorna životna sila i najvažnije svojstvo duše. No jasnoće radi, to je ljubav koja nema ničeg zajedničkom s telesnom ljubavlju. Ljubav je božanska, ali i varljiva i puna obmana. Ona je najviše merilo svega što se na zemlji dešava, jedino sredstvo da se preoblikuje ovaj nesavršeni život. U nesavršenom svetu vlada rat, a ako hoćemo mir, ne smemo opravdavati rat. Ne, nikada se neću umiriti. Pravedne su moje kletve. Neću oprostiti i neću se survati u gvozdene negove. Kao svi živeću, umreti, ubiti, kao svi, sebe ću smrviti. Ali opravdanjem što tišti, dušu neću zatrljati. U tami, u ognju, u poslednjem satu, nek srce ne zaboravi, nema opravdanja ratu, uvek nek se to pamti. Ako je to Božja ruka, krvava sudba, krenuće na njega i moja pogrda, ustaću i protiv Boga. Godina je 1920. Rusija nada u bolju budućnost ustuknula je pred Rusijom neslobode i nasilja. Nada nije umrla, ali život bez slobode sve manje je vredan življenja. Šta je vrednije, sloboda ili voljena zemlja? Zašto se odlučiti, šta žrtvovati? Šta biti, tužni beskućnik ili tužni rob? Pesnikinja Zinaida Hipijus i njen suprug, znameniti filozof Dmitrij Mereškovski, prelaze rusko-poljsku granicu i do kraja života ostaju migranti, ipak jedno zašto ne prestaje da boli. Jišu se na luni palmova perja. Jel dobro sada meni kao što živim ja? U nitima zlatnim svici proleću, listaju. Ko čaša prilivena u muci, duša se bliži kraju. Morska prostranstva tvoja, srebrni ljiljani uveli. Zemljo rođena moja, zbog čega su te ubili. Bračni par Mereškovski putuje na zapad. Cilj je Pariz, u kojem će oboje skončati svoje zemaljske dane, no put ih vodi kroz Beograd,
gde bedni stranci, kako pesnikinja kaže, bivaju dočekani s ljubavlju i odlikovani ordenima Kraljevine Jugoslavije. Sve dosad uzbuđuje moje sne. Simbol detinjstva, tajnog maštanja i bajovite, daleke starine i bliskog još prisjećanja. O, pomen je to o nedavnim danima. Kakva je u njem tužna parada. Dom zlatni uz Savu, na brdima i nežni oblik milog Beograda. A vinograd, sveži duh zemlje, tako živahan i prepun slasti, na sličici osmeh Emilije, zanosne carevne u ruskoj bajci. Nad belim stolnjakom prijatelja veselje, i govori veseli, i zdravljenje neprekidno, u svim rečima, u svim očima, na zdravlje. Za bedne strance neočekivano vredno. I mnogo zbilo se, što u nastupu ovom teškom bi se izreklo. Ti dani su prošli, zgasli, ništa. Oni su prošli, ali srce ih nije poreklo. Slobodni, ali daleko od zemlje koju vole i kojem je uvek na umu, neizbežno im se nameće poređenje tamo i ovde. To poređenje nikada nije u korist ovog ovde. Tamo ja volim ili mrzim, ali razumem jednako sve. I one što lažu, i one prevarene, i one što omču vežu, i one obešene. A ovde ni u koga ja ne ulazim. Svi su mi isti i isto je sve. I opet to neveselo ovde. Čaša je zemna puna, puna je otrovnog vina, ali znano je svuda. Treba je piti do dna i pijem, ali gde je dno? Ima li čaša tog? Na dnu čaše gorkog vina leži očajanje. To očajanje moje beskrajno, kako je ponekad govorila pesnikinja. Šta se može u trenucima očajanja? Saviti kolena i zavapiti, pustiti krik, moliti kao starozavetni prorok, moliti kao apostol nekog novog sveta. Gospode, daj da vidim, molim kroz noć besanu, daj da još jednom vidim rođenu majku Rusiju, kao Simeonu što ti dade, Gospode, da vidim Mesiju, daj da oči moje vide rođenu majku Rusiju. Poniženi ideali, uprljana nevesta, ucveljena majka Rusija, imali izlaza? Izlazi i izbavljenje su u Bogu, ljubavi, jer je On put i istina i život, od njega, u njemu, ka njemu. Započinje i svršava se drama ovozemaljskog. Velika kataklizma zahteva svog velikog spasitelja, namrgođenog hodajućeg Isusa. Po kaldrmi noćne prestonice, prvi što objavi Božiju novost, išao je grimazne kabanice namrgođeni Hristos. Tamni je lik njegov ozbiljan, oči gnevne, svetle, na konopcu što je kudeljan nerazmrsive petlje. Vuku se zlini kogovići, prašina prekriva lance. Doći će on, neće mimo ići vaše hramove i dvorce. Posjetit će vas zlotvori i ubice, rasipnici i škopljenici, čiftice i ulizice, licemeri i fanatici. Ta na praznik nečisti banuće on u dvorce i vapit će se u njima da sve pišti od biča tankog oštrice. Ratuju u zakon krut ispred turani stolovi, biće boj, biće škrgut, zli kudelje čvorovi. Tihuje grad,
noć je čutnje. Dalina pritajena pusta, a blista jače od munje, lik odajućeg Hrista. Svu sam svoju moć ljubavi potrošila na ljubav, kaže u jednom privatnom pismu Zinaide Hipius. I kada sam je svu potrošila da bih pronašla makar senku ovog čuda, shvatila sam da sam je uzaludno tražila, jer je nema. Nema ili ima, kao što i Boga nema ili ima. Bez njega se ne može. Sada, iz daleka, i ne razumem da li sam zaista tražila ljubav, htela i želela. Sve mi se čini da o ljubavi nisam mislila, već samo o Bogu. U duši mojoj nema mesta za stradanja. Duša je moja ljubavna obnova. Razrušila je ona sva iskapanja, da vaskrsla bi sve iznova. Na početku bi slovo. Čekajte slovo, otvorit će se ono. Što svršilo se, zbiće se ponovo. I vi i ono ste jedno. Posljednja svetlost jednako na sve padaće. Po znaku jednome. Idite svi, ko plače i ko se kikoće. Idite svi ka jedinome. Njemu ćemo prići u zemnom oslobođenju i bit će čudo. I bit će svi u jednom sjedinjenju. Zemlja i nebo. Poezija je za Zinaidu Hipius molitva, ali ne kao bogoslužbeni obred, već kao čin apsolutne iskrenosti, spremnost da se ogoli vlastito ja i temeljno propituje. Pesma je nepoštedna ispovest. Gospod si, Otac, moje počelo, moj konac, tebe u kojem je sin, tebe koji si u sinu, u ime sina molim u ovom trenu i pred tobom palim moju sveću. Gospod si, Otac, spasi, umiri molim koga ja hoću. Tobom se moj duh vaskrsava. Ne molim za sve, o Bože, već samo za onog ko predamnom propada, čije mi je spasenje najdraže. Za njega jedino primi, Gospode, moje tenje, ospali mene kao ja sveću, ali pošalji s neba oslobođenje, tvoju ljubav, tvoje spasenje, kome ja hoću. Kojom merom meriti svet oko sebe, taj svet civilizovanog varvarstva, sa malo ideala, kako ga je često nazivala Hipiusova. Da li ga meriti merom običnog, ljudskog ja, svoga ja, ili nam je potrebna neka drugačija, bolja i manje pristrasna mera? Bog, to je ne ja, odgovara ona. Potrebno mi je usmerenje ka ovom ne ja. Ja samo tražim usmerenje od sebe, ne ka sebi. Uvek nečega nema, nečeg je odveć mnogo. Na sve se nekako odgovara, ali bez poslednjeg sloga. Desi li se nešto, ali uvek prekasno, slabašno, klimlavo. Svemu je izmenjen vek, a rješenje svako je pogrešno. U vodi vijuga lana, svaka staza plista od lažnoga, gubitak, svršetak svuda, a mera, samo je mera u Boga. Ako je mera u Boga, i ako Bog prašta greh, ako i ljudi praštaju greh, možemo li se zla osloboditi, možemo li se izbaviti iz patnje? Pita se ona u pesmi Greh. Istorija nas uči da mnogo puta ponavljani zločin kao da se odvaja od zločinca i živi neki vlastiti život. Nešto kao zalutali metak ili metak koji veoma dugo putuje. Isto to nas je učio i naš Ivo Andrić, rekavši da posle takve istorije, onakve kako smo mi imali, čovek se pita da li ćemo biti sposobni da činimo
išta drugo do da činimo nasilje ili da ga trpimo. Praštamo mi i Bog prašta. Žudimo za osvetom iz neznanja. Ali zlo delo večnog je trajanja. Samo od sebe tajnu skriva. A put je naš čist i dug nam je oprošten. Ne treba mrzeti čemu osveta. Aždaja sama zbacivši zmaja, sopstveni rep zubima drži uhvaćen. Opraštamo mi i Bog prašta. Al greh oproštaj ne shvata. On radi sebe rođenog, sebe hrani, svojom se krvlju tuđa uklanja. Sebi on večno ne prašta, mada praštamo mi i Bog.